Pa teška je starost očuvati porodicu. Pa Duško je frajer, ja ne znam, ja nisam ga vidio u zadnje vrijeme, mislim da je on dobar frajer. I dobro se oblači, vidim, par puta je bio na mojim gostovanjima, vidim da ima neki autoritet svoj, ima neke muške kodekse, što mi je jako drago. Ja volim te ljude koji su itekako popularni, nedostižni, ali svačiji. To me jako, to me nosi me to i mislim da Jelena Karleuša kao lijepa žena će se snaći. A Duško je itekako lijep muškarac, za njega nema zime, jednostavno. Da nas prelijepi žena ima nas. Ja bi sad mogao da se oženim sa nekom djevojkom koja ima 20 godina, na kraju krajeva, što se tiče mog života, načina i izgleda i neke spoljašnosti i unutrašnjice svoje. Ali na kraju krajeva porodi se svetinja, nešto što ne može se kupi u životu i jednostavno budi prizeman, budi u ležećem stavu kad je porodica u pitanju. To je ispred tebe, iznad tebe i tu je kraj, tu se priča završava. Hola, sorry. Pa ćemo vidjeti.